to imao samo tužbu ako budu ideje. Jo, ja sam navalio na onog želju, ali odmah imaću ono, ono tesna koža. Evo vam pare, gladni ste para! I baca ako ne pare. Evo vas pare. Pa on svakako poči na maza. U njega je 3 plus 2. Možda moramo stignuti do vode, ja? Ozbi. Potražit ćemo uspjeti. Ovim putem želio bi, molio bi kamermana, samo ovim putem želio bi da pozdravim Tornjaka svoga. Puno pozdrava Tornjaku. I gazdi normalno njegov. Znaš da ovdje, znaš da smo dželjena repetita. Znaš da malo ispod toga ima onak. Ima voda ono. Znači, Bog ti dao da klanjaš. Bog ti dao, nemaš vode za abret, kaban. Ako imaš priliku da uzmeš vodu, moraš uzeti abret. Pa če mi je priliku? Pa eto, otko znaš. Ti fikske frupse rane u kojim se siđe. Ja, ba, da, to nešto ganja. Šta ću ka znam? Pa dobro znam da znaš. A ti su te vrtka zali jedno vrijeme. Opri se namičiš koji ima. Čupi se namičiš koji ima. Ko će? Otkaz si bio dobio. Imaš i kartferi.